Već 5 pripremnih utakmica kadeti fudbalskog kluba Radnički odigrali su ovog leta. Na domaćem terenu sastali su se sa ekipom Kolubare, od koje su izgubili rezultatom 2:1. Izgubili smo utakmicu, ali generalno znači jako sam zadovoljan. Možda nam je falilo malo više samopouzdanja u završnici, naročito prvo poluvreme smo jako dobro odigrali, čak smo mogli sigurno da je, opet kažem, i malo sreće na kraju, i malo više samopouzdanja, mogli smo da vodimo 3-4-0, a opet, znači u principu, to su neke stvari, to je proces, ima dosta stvari koji su dobre i pozitivne, ima dosta stvari koji nisu dobre, na kraju nadam se da ćemo to ispraviti i ukomponovati ekipu dobro. Pripreme se završavaju sledeće nedelje kada počinje prvenstvo u okviru druge kadetske lige Beograd. Zadovoljan sam generalno sa odnosom momaka, znači to su kadeti 99. i 2000. godište. Imaju stvarno iskren pošten odnos prema radu, jako su ambiciozni, posvećeni radu i jednostavno, što se tiče nekog takmičarskog imperativa u tom našem prvenstvu, mi nemamo. Mi jednostavno želimo da dobro radimo, da kvalitetno radimo, da oni neke zahteve moje usvajaju, da to prepoznaju na terenu, da napreduju i da jednostavno sutra budu spremni i taktički, tehnički da mogu da konkurišu za prvu ekipu. U subotu će kadeti Radničkog odigrati još jednu pripremnu utakmicu. Na igralištu u Velikom polju sastaju se sa omladincima ovog kluba. Već smo odigrali s njima jednu prijateljsku utakmicu i tamo je lep ambijent. Ljudi su dosta tamo uložili i teren je odličan, nije veštačka trava, tako da eto da imamo malo i da promenimo, znači da igramo na onom travnatim terenima, da se spremimo eto u tom smislu što bolje i za ovo sledeće prvenstvo. Posle sledeće nedelje ulazimo u onaj pretakmičarski ciklus, znači da će tu malo ekipa da se oporavi, da se bavimo nekim taktičkim stvarima, pripremamo za sledeću nedelju kada počinje prvenstvo. Utakmica u Velikom polju počinje u 10 časova.